Veliki pozdrav svima, moje ime je Ivan, a tema za razmišljanje za ovu priliku nosi naslov Što više se smejte. Naime, jedno istraživanje je pokazalo da se prosječan sedmogodišnjak smeje 300 puta u toku dana, dok se odrasla osoba nasmeje svega 15 puta u toku jednog dana. Dakle, pored svih obaveza, stresa, raznih svakodnevnih aktivnosti, zaboravili smo da se smejemo, a dokazano je da svakodnevno smejanje pozitivno utiče na naše raspoloženje, podstiče kreativnost i daje nam energiju. Za komičara Steva Martina kažu da se svakog jutra 5 minuta smeje ispred ogledala da bi podstakao svoju kreativnost i otpočeo dan dobro raspoložen, tako da pokušajte, stvarno deluje. Terapija smehom se koristi i u lečenju bolesti, čak i veoma ozbiljnih. Kao što je to rekao William James, otac moderne psihologije, ne smejemo se zato što smo srećni. Srećni smo jer se smejemo. Poznata je i jedna priča o izvesnom čoveku koji jedne nove godine doneo odluku da se više smeje. I onda je redovno odlazio u lokalni videoklub, tada su bili videoklubovi, iznajmljivao komedije, ili bi kupio sebi neku smešnu knjigu, da tako kažem, u koju bi se udubio čim bi za to našao vremena. I iako je već bio veoma pozitivna osoba, primetio je da je postao srećniji i da je počeo više da se smeje od kako je preuzeo inicijativu da radi na sceni. Zbog humora kojim je bio okružen i novog pogleda na svet, počeo je na sve da gleda sa vedrije strane i više nije osjećao tako veliki stres na poslu. Ova jednostavna navika mu je jednostavno pomogla da bude uspešniji. Pa zašto onda i vi ne biste sledili njegov primer i uputili se na internet, na Google i izgooglali neku od najnovijih komedija. Pa potom odaberite nekoliko knjiga, recimo Gary Larsonovih knjiga o Far Side-u ili neke od rado čitanih karikatura, da biste jednostavno stekli naviku da se više smejete. Dakle, otkrijte ponovo dete u sebi i uživajte u blagodetima iskrenog smeha. Toliko za ovu priliku. Do neke naredne prilike ja vas pozivam, ako vam se ovo svidelo, da komentarišete ili podelite sa nekim za koga mislite da bi njemu moglo biti od koristi. A do sledeće prilike veliki pozdrav i čujemo se uskoro. Ćao.